Druže Slavenski, ručak ti se hladi. Gladan si. Moraš da jedeš. Nisam gladan, drugarice Milana. Ja radim na obnovi zemlje i smišljam pesme za našu radničku klasu. Moj ručak. Njima daj. Pravi primer za umetnika u socijalističkom društvu. To što si 1945. godine postao vanredni profesor na muzičkoj akademiji u Beogradu ne sprečava te da radiš u opštu korist. Ponosna sam na tebe, druže Slavenski. Druže Slavenski, dodeljujem ti državnu nagradu za komponovanje masovnih pesama. Novo društvo visoko vrednuje tvoje zasluge.